madness. This is Skoro popuno cool! Ćao šta ima ljudi, dobrodošli u još jednu skoro potpuno cool epizodu. Mada ovo nije toliko epizoda koliko je klip u kome sam ja samo htio da vam se zahvalim svima na 300 subscribera. Prvo sam razmišljao da li da napravim neki ovako klip, a onda sam se setio za film 300 i prosto mogao sam da probam da napravim. Sad, nisam razmišljao o tome da li svi znaju za film 300. Ako ne znate, idite gledajte odmah. Znam da 300 nije neki veliki broj kad pomislite da ima youtubera sa 300.000, 500.000, 3 miliona. Ali onda opet sa druge strane pomislite samo da 300 ljudi je kliknulo na subscribe i da vas 300 ljudi prati u tome šta vi radite na tom vašem kanalu i mnogo je dobar osjećaj. Također mislim da malo kasnim s ovim klipom s obzirom da sad imam oko 321 sub, 321, 321, 321. 3, 2, 1, go! Stvarno bi trebao da razmislim ponekad šta ću da snimam pre nego što počnem da snimam ili pre nego što snimim. Ne stvarno, koliko imam sad? 324. Well shit. Očigledno ovaj klip treba još pre 3 dana da izađe. Eto koliko ja na vreme snimam i izbacujem klipove. Ali u svakom slučaju hvala vam puno što gledate moje klipove i hvala vam puno na podršci i vidimo se u sljedećoj epizodi.